Dobroveče Marina, večeras nastupaš u Beogradu, vidimo sve je prepuno unutra, tako je spremna ti za nastup. Dobroveče, jeste, stvarno je prepuno, nema gde igla da stane. Jako sam srećan zbog toga i mislim da ćemo napraviti baš dobru žurku. A ti hladno malo, vidimo napolju, onako, nije baš prijatno. Nije, okej sam. Kombinacija, svaka čast, zaista vidimo da malo si onako postala opuštenija po tom oblačenju, možda slobodnijem, tako da. Da, zato što trudim se da to bude izraz baš mene onakve kakva sam, jer jednostavno sam uvek imala neke stege po tom pitanju i ustručavala sam se dosta, ali jednostavno sada se osjećam mnogo slobodnije, jer prvenstveno zbog publike koja to zna da prepozna i koja me nekako stimuliše da budem to što jesam. Oko tebi se podigao veliki haj posljednjih meseci, zaista nastupala si na Ušću, vidjeli smo sve što si uradila u posljednjih par meseci, velika stvar zaista bila. Jeste, ogromna stvar i... Zahvalna sam Bogu što se, ama baš ni malo nisam promenila, to ne kažem ja, to kažu moji prijatelji. I mislim da to zbog toga što je jako bio težak put do svega ovoga, ljudi znaju samo da sam ja izbacila pesmu Lololo i šta, ali ne znaju šta se krije iza svega toga, koliko je tu bilo i teških trenutaka. I mislim da kada čovek preko tih teških trenutaka dođe do neke svoje, do nekog svog cilja i nečeg o čemu je ceo život sanjao, mislim da to ne može istinski da ga promeni. Si li svesna ušte fanova koju imaš iz non-stop ljudi na ulici gledaju, vidimo kad si stala ovde, ljudi svi gledaju slika i ne možete ne primete? Svesna sam i jako mi je drago zbog toga, zato što ja svoju publiku, onako sve što radim na sceni, ne radim kao da bih njih animirala, da tako kažem, nego radim to zato što osjećam baš jaku konekciju sa njima i jednostavno mnogo ih volim stvarno. Kako se nisi uzvezdila, postala obražena kao i većina pevača kada postanu malo popularniji? Pa da, mislim, nekome je dovoljno da izbaci jedan hit i da se uzvezdi, a neko i sa 100 hitova i dalje ostane na zemlji. Ja smatram da je to ta neka, taj neki vid skromnosti zapravo najbitniji kod čoveka, jer svi smo mi isti. Znači, ja se nimalo ne razlikujem od ovog čoveka koji je došao večeras u Komitet na moj nastup. Ja imam inače običaj da kad sam na nastupu siđem među publiku, jednostavno da se sjedinimo, maltene da pevamo zajedno, i to je ono što me zaista čini srećom, jer apsolutno nema razlike između, na primer, njega i mene. Pevačice vole bogate muškarce, to je istina? Ne znam, ne bih da generalizujem, ali ne znam da li je to tačno. Ne sviđa mi se što ljudi imaju generalno percepcije o pevačicama, one su ovakve, one su onakve. Svi smo mi različiti kao pojedinci, tako da mislim da to apsolutno nije tačno. Šta ti voliš kod muškarca da ima? Prosto to je nekako inteligencija, izgled, novac, ne znam. Jednom rečju, harizma, energija. To je ono što me privuče kod nekog. Ne mora on da bude sad ni bogat, ali mora da bude ambiciozan i da zajedno u budućnosti gradimo nešto što čime ćemo se ponositi. Tako da, jednostavno to je to. Na prvi pogled, čak ne ni oči, niti bilo šta fizički, nego samo neka harizma da ja prosto osetim da je to to i da jednostavno da mi drži pažnju. Da li je teško naći dečka kao pevačica, mlada, uspešna osoba? Znamo li se to baš teško i devojkama koje nisu pevačice, kamo li vama? Pa meni iskreno jeste teško, ja ne znam za druge pevačice. Smatram da se svakome od nas desi taj jedan trenutak u životu kada zasija ta neka naša srećna zvezda i da jednostavno se to desi. Meni se to još uvek nije desilo, ali da je teško, to jest da je teže pevačicama, jeste iz razloga što mi imamo i nastupe koji muškarci treba da trpe, da tako kažem, da razumeju na neki način, tako da da, teže je. Si imala problema možda ljubomorni muškarci pa te pitaju što te on gleda, što se on slika s tobom, zašto ti on piše na Instagramu i tako dalje? Pa, za neko divno čudo, ja zaista nisam imala probleme sa kao ljubomorom kod muškaraca. Nije Henry bio ljubomoran? No. Ne, ne. Stvarno nikad nije bio ljubomoran. Mislim, okej, bile su tu čarkice, ono, znaš, kao, jel te gledao neko u klubu, jel ti prišao neko u klubu, mislim, sada ne pričam o njemu, nego generalno o svim muškarcima s kojima sam bila, ali nisam kao imala sa tom nekom bolesnom ljubomorom, nisam imala posla. Mnogo se pišu tebi i Henry, da li uopšte istina se vi čujete, viđate? Ne, ne, ne čujem se sa njim i ne želim da pričam o njemu. Pesmu si snimala, neki TikTok, nešto tu bilo? To je bilo ranije, da, pre dva meseca. Tad ste bili okej? Ja nemam ništa protiv njega, želim mu dobru karijeru, jer to je ono što i on želi, sam sebi. Tako da, pre svega mu želim dobru karijeru i to je to. Novi dečko, evo, idemo dalje, novi dečko. E, o tome neću da pričam. I o tome neću da pričam. To je to, hvala ti puno. Hvala.